Danas se upoznajemo sa kineskom tradicionalnom medicinom i mudrostima drevne holističke prakse. Sa dugogodišnjim iskustvom i strašću, dr. Filip Manja će sa nama podeliti svoje dragoceno znanje o akupunkturi, biljnoj terapiji, energetskim disbalansima i sigurna sam, ako nam vreme to dozvoli, još mnogo toga, možda ćemo napraviti neku demonstraciju. Dobrodošla ti meni u 150 minuta. Hvala, bolje ti snaš. Dugogodišnje iskustvo, nisam bez veze rekla u najavi, znači ti si neko ko je posle filologije još nakon u Kini 5 godina studirao baš kinesku tradicionalnu medicinu, je tako, i učio je od starog kineskog majstora i pričaš tačno kineski jezik. Da, prvo sam u stvari završio kineski jezik i preko kineskog jezika i kulture sam ušao u svet kineske medicine. I zašto baš kineska tradicionalna medicina? Po čemu se ona razlikuje, da kažemo, od ove zapadne medicine? Pa, mislim, naravno, donekle se one poklapaju. Čovjek ima dve ruke, dve noge i sličnu fiziologiju i u jednoj i u drugoj, ali i po jednoj i po drugoj, ali pristup se onako značajno razlikuje pacijentu, gde se u kineskoj tradicionalnoj medicini više insistira na prevenciji. Dobro. Od starih tekstova još pre 2500 godina insistiralo se na tome da je vrhunski lekar onaj koji ne dozvoli da uopšte dođe do bolesti, a da je najslabiji lekar onaj koji dozvoli da dođe do hroničnih bolesti. I terapija kao terapija je zapravo na biljnoj, da kažem, bazi. Sve je prirodno. Biljke su veliki deo tradicionalne kineske medicine, da. One su najveći deo onoga što smo mi radili u okviru kurikuluma na fakultetu, ali naravno na zapadu je najpoznatija, da kažem, aspekt kineske medicine je akupunktura. Kao i terapeutska takozvana tuina kineska masaža, onda terapija vakumskim čašama. Znači vakumske čaše, terapija masažama i akupunktura. Akupunktura, to je ono što se najčešće primenjuje. To je sastavni deo. Jeste. Čak i u okviru jednog predmeta se izučava na fakultetu. Ono što je interesantno, što sam rekao pre nego što ćemo se uključiti za 150 minuta, rekao si da je u Kini je potpuno normalna stvar da kada uđeš u apoteku, da postoji deo sa sintetičkim lekovima i deo sa lekovima koji se odnose baš na kinesku tradiciju. Tako je, svaka kineska apoteka, uđete sa leve strane ili sa desne strane se nalazi sintetički lekovi, sa druge strane se nalaze fiokice sa biljnim lekovima i svakome na izbor šta će da koristi. E sad ti meni lepo pojasni u tom kontekstu šta sve kineska tradicionalna medicina leče. Pomenuo si da se ona koristi u svrhu preventive, je li tako? Da. Za koje oboljenja? Pa preventiva generalno da uopšte do bilo kakvih i manjih i većih oboljenja ni ne dođe. Dobro, znači da li se to odnosi na neku detoksikaciju organizma? Pa na neki način da, mada kineska medicina ne govori eksplicitno o detoksikaciji, ali to je onako više zapadni pojam, ali u suštini se radi o sličnom konceptu. Da, i za vreme korone recimo dosta se insistiralo na toj prevenciji da se ojača telo, da se ojačaju pluća, da se ojača odbrambeni mehanizam tela, da ne bi uopšte moglo da dođe. Da, rekao si, znači da se taj termin ne koristi detoksikacija, ali zato se koristi termin, ako se ne varam, isprime kao energetski balans, odnosno disbalans. Tako je, balans je možda ključna reč kada je u pitanju zdravlje po kineskoj tradicionalnoj medicini. I znate onaj simbol jina i janga, je li tako? Svako od nas bi trebalo da bude u balansu i unutrašnji organi jedni sa drugima bi trebalo budu u balansu i čovek u odnosu na spoljašnju sredinu, na prirodu, bi trebalo da bude u balansu sa njom. I kao društvena bića treba da budemo i u tom socijalnom kontekstu u balansu sa drugim ljudima. E sad, kako se kineska medicina vodi time? Znači, postoje nešto u našem telu što se zovu energetski centri, je li tako? Postoje, da, energetski kanali, da kažemo, i meridijani i akupunkturne tačke koje se nalaze, da kažem, uslovno rečeno, na tim meridijanima. I ko može da dođe? Evo, recimo, rekli smo preventive radi, ali takođe i terapijski za lečenje nekih bolesti. Da, ljudi retko dolaze preventive radi, svaka čast onima koji dođu. Nego se jave već sa problemom. Određeni mali procenat pacijenata, odnosno ljudi, dođe dok još nisu pacijenti, ali najveći broj ljudi naravno dolazi da bi rešio neke od svojih problema. Šta pokriva konkretno akupunktura? Kada govorimo o kineskoj tradicionalnoj medicini, ona ukupno, uključujući biljnu medicinu, tu je stvarno jako širok spektar i onih najtežih oboljenja. Mogu se uspešno tretirati. Ali kada je akupunktura konkretno u pitanju, najveći broj ljudi dolazi, postoje dve velike grupe ljudi. Jedna je dolazi da reši bilo koju vrstu bolova, bolnih sindroma. Da li su to glavobolje, migrene, da li su to bolni ciklusi, da li su to sportske povrede, da li je to bol u leđima, u vratu,
bilo koja vrsta bolova, akupunktura stvarno jako dobro radi posao. Druga velika grupa jesu psihosomatska ili psihoemocionalna oboljenja, da li je to nesanica, da li je to višak stresa, da li je to anksioznost, panični napadi, pa i depresija, može da se uspešno leči. Znači, kineska medicina može da pomogne i kod lečenja depresije? Da, naravno, ali ja uvek volim da to bude, da kažem, prateća terapeutska metoda. Ipak volim da neko ko je stručan za to vodi tu osobu, da li je to psihoterapeut ili psihijatar, ali akupunktura jako lepo može da pomogne da se oslobode hormoni koji će da učine da se čovjek osjeća opuštenije, centriranije, fokusiranije. Jasno, kao pomoćna zapravo neka. Da. Ne može da izleči. Osim ove dve velike grupe, koristi se akupunktura i za neurološke probleme jako često. Moj fakultet i bolnica u okviru fakulteta gde sam ja studirao u Kini je poznata širom Kine, najpoznatija u Kini, gde dolaze ljudi širom Kine i sveta na oporavak nakon moždanog udara, kada je jedna strana tela paralizana ili paraliza lica kada se desi iz bilo kog razloga, da li zbog virusa, da li... Znači, zapravo uključen je taj rehabilitacioni, da kažem, moment. Jeste, u tom slučaju. Koristimo je i u ginekologiji jako puno. Koristimo je kod problema sa hormonskim disbalansima. Dobro. Koristimo je kod problema sa želucem, sa vešikom, tako da i tu je stvarno jako širok spektar. A da li može da pomogne kod problema sa fertilitetom? Da, neke od mojih koleginica ovde koje praktikuju su baš fokusirane samo na to ili pretežno na takve slučajeve. Ja donekle radim, ali nije mi to primarni fokus. Ali kineska medicina stvarno jeste uspešna. Bilo kao samostalno da se primenjuje ili kao prateća u periodu primene vantelesne oplodnje. I kako je ovo sad za sve ovo što sam nabrojao, ali tu postoje te dve grupe, ako sam dobro razumela, psihosomatske kad su u pitanju bolesti, pa kao pomoćan način, jer da kažem, tehnika u tome da se to i prevenira i da se na neki način da dođe kao pomoćna terapija do izlečenja i za ove stvari bilo kakva vrsta ili bolova. Kolika je uspešnost lečenja kroz praktikovanje kineske tradicionalne medicine? Da, kada su ove dve velike grupe koje dolaze ljudi kod mene i globalno u pitanju, tu je stvarno visok procenat uspešnosti. Tu govorim u poređenju sa svim drugim modalitetima, svim drugim opcijama koje nudi konvencionalne ili druge medicine i drugi načini lečenja. A koliko ima nedumica? Koje su pitanja koje ti postavljaju ljudi pre nego što uđu tu priču u smislu lečenja? Šta je ono što im nije jasno? Pa dobro, uobičajeno su pitanja da li je bolna akupunktura, ne znam, da li se koriste iste iglice, da li se sterilišu ili bacaju. Da li te pitaju kako to sad pomaže, ti mene bockaš nekim iglicama, kako će to meni pomoći da me izleči od nečega? Da, naravno. Ja tu dajem onako prilagođene odgovore. Ako je neko više naučni tip, onda ga uputim na studije i može da pogleda onako detaljne studije. Postoji jedna divna ekipa globalna koja radi ozbiljan posao na tome da podeli sa svetom ove kliničke studije kako delovanje akupunkture. Ali ako neko želi više laički, onda mu objasnim na tako ljubižniji način. Dobro, ali bazira se generalno ta medicina, možda sam pojasnila, ali dobro, tako nešto slično postoji u kvantnoj medicini. Isto kada govorimo o tom energetskom, baš isključivo energetski disbalans i ti meridijani koji postoje u tom našem nekom biopolju oko tela. To su te nevidljive stvari. Ali za vas, eksperte, za to jesu. I ono što je isto interesantno... Da, možda su nevidljive, ali se osete. Ali se osete i tekako, pogotovo kroz bol i tako dalje. Ti si donio iglice i ja bih htjela u stvari sad da demonstriramo... Iglice uvek imam sa sobom, unosim ih čak i u avion. I šta ćeš sada da nam i radiš? Da, sad ćemo da demonstriramo kako otprilike izgleda zabadanje jedne iglice. Dobro, da se približim. Da, ja koristim isključivo iglice za jednokratnu upotrebu. Dobro. Otvaram ih odmah na licu mesta, bacam ih nakon upotrebe. Dakle, ispravan način, da kažem školski način korišćenja, jeste da se
uzme vata sa alkoholom koje smo pripremili prethodno i da se napravi. E sad ti recimo hoćeš tu da staviš tu iglicu, a zašto baš na ovo mesto? Da, pa eto radi demonstracije. To je prvo mesto gde smo mi sami sebi zabadali jedni drugima dok smo učili, jer je vrlo bezbedno mesto i tačka koja se vrlo često u praksi zapravo koristi. Ali zašto pomaže recimo ako sad zabodeš tu iglicu? Jako širok spektar. Može da pomogne za bolove u lumbalnom delu leđa, može da pomogne za bolove u kolenima, može da pomogne za poboljšanje vida, može da pomogne kod nekih kožnih oboljenja. Jako, jako puno. Jako širok spektar. I ajde sada moment isti. Spremna? Vidim što kažu, jesam. Dobro. Sad ćemo da vidimo, da. Dobro. Nisam ništa osjetila. Zavoli smo iglicu, ništa posebno, da? Ali iglica mi stoji dalje. To je jedino, kažem, malo čudno, ali stvarno ništa... Dok su iglice unutra, ne bi trebalo da se rotira, ali može da se opusti ruka. Mogu da opustim ruku sada ovako. Evo, ako se iglicam sada, osjećaj, u stvari, imam osjećaj kao trnce kroz celu ruku. Da li je to normalno? Odlično. To je u stvari poželjna reakcija. To znači da smo pokrenuli ono što Kinezi zovu qi i krv. I da struje, da je krenula da struje i da ima svoj... I recimo, mogu sad kažem da kroz terapiju, kada ti uzmeš, koliko iglica ti zabadaš ljudima na toj samoj terapiji? Od koliko do koliko? Ja mislim da je moj prosek je negde 10, 15 do 20 iglica, ne više. Najčešće 10, 12 iglica, da. Što manje je moguće da se iskoristi iglica, to je moj princip, da. I koliko traje ta terapija? Terapija traje otprilike između oko 30 minuta bi bilo poželjno da odstoje iglice. Između 20 i 40 minuta je onako optimalno. Može ovo da pomogne kod glavobolje ili kako? Može da pomogne. Da li može da me uspava, pošto treba da vodim emisiju još? Da. Onda bismo bockali na vrh glave u ovu tačku Bai Hui, koja je stvarno predivna za... Možda je to tačka koju najčešće koristim. Zato što jako lepo radi na opuštanju. Dobro što nismo izabrali taj moment za demonstraciju. Točno sam i stavio iglice iza glave i da bi uspeoš, ja se tebi zahvalim, mogu da odjedem emisiju. Hvala ti najlepšo, si bio gost 150 minuta, jer ja mogu ovo samo sad da izvučem ili ćeš ti... Da, sad ću ja izvući. Ili pustit ću ja to profesionalcu. Nije problem da se izvučiš. Tebi hvala najlepšo, si bio gost, što si mi pojasnio, da kažem neke stvari vezane za kinesku tradicionalnu medicinu. I hvala ti još jednom. Naravno, zadovoljstvo je.